Ekonomska škola krajem aprila biće domaćin sajma virtuelnih preduzeća koji nije organizovan nekoliko godina u vreme epidemije koronavirusa. Na sajmu će učestvovati 24 srednje stručne škole iz Srbije, kaže za televiziju Pirot direktor ekonomske škole Marijan Ćirić. Značaj organizovanja ovako velikog takmičenja je višestruk, dodaje Ćirić. To je sajam koji je zaživao negde 2007. i 2008. godine, kada su ogledni profili finansijski administrator, komercijalista stigli do maturi, do obuke u birovu. Jedna lepa manifestacija koja je nekoliko godina se odvijala u punom formatu, a zadnjih nekoliko godina, što zbog korone, što zbog finansija, što ne znam zbog čega, je malo to zastalo. Onda je zajednica ukazala poverenje, eto i meni kao direktoru, ali i našoj školi, i prepoznala našu školu i naš grad, da možemo biti dobri domaćini i da će sajam opet zaživeti. A poučeni iskustvom od prošle godine, kada smo primili ovde 500 učenika i profesora i bili perfektni domaćini državnog takmičenja istorije, tako da su ukazali to veliko poverenje. To je jedna lepa prilika za druženje dece, lepa prilika za promociju škole, ali i grada. U vreme održavanja sajma virtuelnih preduzeća, ekipa ekonomske škole učestvovaće i na tradicionalnom međunarodnom sajmu u Plovdivu. Gde je naša škola redovan učesnik, mi smo se i ove godine prijavili, šaljemo 4 učenika i 3 profesora mentora. Tamo ima, sajam je stariji, Plovdiv je veći grad, pa ima 100 škola iz Bugarske, oko 30 iz inostranstva. I drago mi da ćemo i tamo prezentovati školu i grad. Već za 10 dana ekipe ekonomske škole u Leskovcu će se nadmetati na takmičenjima iz oblasti preduzetništva i gastronomije.